Kapiten, da smo spremni, dobroveče. Pa, jesmo. Spremno. Ja malo prekažem Dušanu, nikad ovoliko igrača nisam video na treningu. Pa jeste, ovo je prvi trening da smo sad kompletni, pošto je Raške došao i sa njegove turneje. Ima tu i nekih mlađih igrača. Pa dobro, ima i mlađih. Traže mesto. Pa da, bore se, moraju da treniraju. Malo pre sam i sa Dušanom razgovarao, koga nema, morat ćemo ga zaboravimo, da ćemo nadamno, poštovat ćemo što je uradio, ali došli su novi. Pa da, otišli su dva igrača, Dule nam je otišao. I Play, Mali Beli. Ali smo doveli nova dva igrača, izuzetno kvalitetna. Tako da mislim da apsolutno ništa slabi nećemo da budemo u odnosu na prošlu sezonu, ako mislite da pravimo neku paralelu, čak mislim da ćemo da budemo dosta bolji. Ono što vas je krasilo ili što je krasilo sve nas koji smo bili ovde, to je bila ta energija vaša u svlačionici, a svih nas ovde na tribinama. Nadamo se da će biti tako. Kako osjećaš? Hoće li biti tako? Pa hoće sigurno. Sigurno, iz godine u godinu je sve to bolje i bolje. I bez obzira što se igrači menjaju, odlaze, dolaze, slačionica je uvek ista. Tako da energije neće nikako da manjka ni na terenu, ni u slačionici. Ajde, neka se sreće. Hvala.